Prikloni, Gospodarice, uho Tvoje, usliši me, obrati k meni materinsko lice Tvoje i pomiluj me. Sjaj krasote Tvoje veseli dušu moju, milost je Tvoja slađa od meda i saća. Davanjem blagodati Tvoje prosvećuješ mi razum, izvor blagosti Tvoje požedne. Angelski izgled lica Tvoga odvraća od greha, videti Te, poznati Te i poklanjati Ti se, jeste koren blaženog besmrća, i proslavljati silu Tvoju put je u spasenje. Osnov je duhovnog života ljubiti Isusa Hrista svim srcem i svom dušom, i onoj koja ga je rodila u telu, ljubljenoj materi njegovoj, prečistoj prisno Djevi Mariji, poklanjati se. Početak je pobožnosti i poštovanje nje, kao preproslavljene Carice nebeske, časnije od Heruvima i slavnije od Serafima. Preslavne stvari govori o Tebi, o najsvešteniji hrame i raju umni, koji istinito imaju nadu u Tebe, zadobit će sve riznice nebeske, a koji Te ne prizivaju u ovom životu lišit će se večnog blaženstva. O premilosrdna Vladičice, učini da živimo blagodaću Svetoga Duha i da najslađe ime Tvoje bude neprestano u srcima našim. Gospodarice Marija, Ti si jedina brza pomoćnica meni ka spasenju mome, danju i noću vičem k Tebi, pogledaj na tugu moju unutarnju i Tvojom nebeskom posvetom uteši zamrli duh moj. Umnožiše se bezakonja u duši mojoj i nema mira u kostima mojim od tereta grehova mojih, no molim Ti se, Vladičice, pomozi mi protiv zle volje moje i utvrdi srce moje za borbu sa telesnim pohotama. Raduj se, preneporočna, koja predstojiš presvetoj Trojci. Raduj se, blagoslovena među ženama, dušom i telom prečista Marija. Molim Ti se, obasjaj svetošću lica Tvoga, unutrašnjost duše moje, jer će se Tebi obradovati srce moje, utešit će se duh moj, da bih se vredno trudio za ime Tvoje i da bih Te ljubio svom dušom i svim srcem u vekove vekova. Milošću Tvoju, Gospodarice, u vekove opevati, uljem milosrđa Tvoga ublaži okorelo srce moje i vino milosti Tvoje isceli grehovne rane moje. Molim Ti se, Vladičice, pokaži mi se blagim licem pri končini mojoj i nebeski lik Tvoj rasvetlit će mrak ishoda duše moje iz okajanog tela. Izbavi me od nenadne smrti, da se nikad ne obraduje zlu mome neprijatelj duše moje. Vladičice, pribežište si nam bila u nevoljama našim i sada izlivaš sa neba blagodat Tvoju na sve dobre molbe naše. Ako nam oduzmeš milost Tvoju zbog grehova naših, obuzeće nas sva zla. Nemamo drugu predstateljnicu pred Bogom osim Tebe jedine. Spasi nas, Vladičice, spasi, na Tebe se nadamo i ne sumnjajući verujemo da se u nadi našoj nikad nećemo postideti. Koji živi u pomoći Matere Božje, pod moćnom pokrovom njenim nastanit će se, adski neprijatelj đavo neće ga dostići niti raniti, i strela njegova što leti neće ga se dotaći, jer će ga mnogomoćna Vladičica izbaviti od zamki onoga koji lovi i svojim će ga krilima zakriliti. Vapite ka njoj svi koji ste u nevoljama i smrtonosna rana neće snaći duše ni tela vaša, svuda će vam se pokazati spasenje njeno. Raduj se, presveta Bogorodice Marija, zauzmi se za bespomoćne, ohrabri malodušne, uteši tužne, moli za narod, zastupli klir i sve pravoslavne hrišćane primi pod svoje zastupništvo,
da se vesele i likuju praznujući svi zbog preslavnog imena Tvoga.